Ljudi moji, ne tako davno, kad smo pomislili na Francusku, prva ideja nam je bilo vino, pa lepe žene, baget, croissant. Međutim, stigla su nova vremena u kojima je Pera dobio muža, Sonja je dobila ženu, automobilska industrija je dobila Kineze. I sad kad kažemo francuski automobil, recimo, u ta neka vremena smo na pomen francuskog automobila imali ideju Citroen, Renault, Peugeot, a danas je samo jedno, električni, hibridni ili benzinski. Zaboravili smo uopšte da postoji lepota u automobilu, da postoji duša u automobilu, da postoji neka emocija. Jedan od retkih brendova koji još uvek zadržava emociju, bez obzira što se nalazi po meni u jednoj prevelikoj grupaciji, je svakako Peugeot. Uspeli su do suludo vreme održe još uvek onaj šarm automobila, bez obzira što su puškom naterani da smanje broj cilindera, da odu u elektrifikaciju, da nekako prihvate ovaj trend koji su, aj ruku na srce, sada zadali kineski proizvođači. Istovremeno Peugeot uspeo i da se odupre u još nečemu, a to je da ne liči na kineski automobil, već da liči upravo ono na francusku lepotu i francuski šarm. I kao da kaže, to još uvek ovde postoji. Evo nas, dragi moji, u testu jednog od takvih automobila, Peugeot 308. Ako je lepota u oku posmatrača, onda je ono, bar što se tiče mene, puno, gledajući njegovu spoljašnjost, sve je to tu na svom mestu i ni jednog momenta ne možemo reći da ovaj automobil liči na neki drugi. Dakle, on je apsolutno autentičan, dopadljiv i upravo je smešten onako i svojom linijom i svojim stilom za jednu gradsku, prefinjenu populaciju koji želi da se odvoji od ovog mainstreama. Kupio sam jeftino, a jako dobro i luksuzno. Tog, ljudi moji, nema, dakle, negde postoji zamka, a Peugeot nam je u ovom momentu u modelu 308 ponudio trenutno i ono što najbolje može da ponudi grupacija Stellantis. Nije to sigurno laka borba izdvojiti se iz zagrljaja Fijata i Opela, ali oni, po svemu sudeći, izgleda uspevaju, a da vidimo sada i kako je ova teoretska priča na kraju krajeva realizovana i u praksi. Nemojte mi zameriti, ljudi, ja pokušavam, od kad sam krenuo da smanjim ventilaciju i ovo duvanje, nažalost, ne mogu uopšte da dođem do te pozicije gde ima onaj mali ventilator pa da se to smanjuje. Očigledno nam treba dosta dobra obuka da bi se koristili ovim infotainmentom, a kamera ide i nema smisla sad da vas zadržavam, ostavit ću to za malo kasnije. I evo prve zamerke, aman zaman uz ovaj taster podešavanja temperature. Podesite, molim vas, i komandu ventilatora da možemo smanjiti duvanje. Znamo već, ta promaja je smrtna opasnost kod nas. Da se vratimo nazad na Peugeot 308. Uvek i u svako vreme, od kad Peugeot postoji, važio je da je to automobil za gospodu. Ništa se to ne menja ni sada, sa tim što je u okviru grupacije Stellantis Peugeot dobio zadatak da bude što bliže onom premium izgledu i premium brendovima, pa je na taj način je definisana njegova i unutrašnjost. Kvalitetni materijali, precizno izrađen, u odnosu na to kakav je Peugeot nekada bio, pa sada je on nekako i najluksuzniji. Onda su bili skromni automobili, pa je Peugeot i delovao kao da je došao sa svemira. Danas, kada opet ti Kinezi diktiraju neki tempo, čak i opremanje unutrašnjosti automobila, Peugeot je tu vrlo dobro odgovorio. Odgovorio time što je centralnu konzolu pomerio prema napred, oslobodio je ovde prostora za vozača i suvozača da mogu da dišu i da nije automobil koji njih napada i koji opterećuje, već jednostavno da je automobil koji služi, a pri tome sve, opet se ponavljam, oku izuzetno prijatno. Naravno, u odnosu na Kineze mogao bi ovaj monitor infotainmenta biti malo veći, malo duhovitiji, da se malo okreće, da je malo postavljen na neki drugačiji način, ali u suštini, za ono što on nama i treba najviše, a to je za navigaciju, sasvim je dovoljan. Tu ću na stranu staviti potpuni haos u komunikaciji Stellantis, infotainmenta i Androida. Oni jedva mogu da se povežu i zaista treba ono, što bi rekli, fakultet digitalnih nauka da bi to mogli da uradite, ali kad se jednom povežete, budite sigurni, telefon vam onda neće raditi baš nikako. I eto, još jedna od zamerki,
a ja kažem onako periferna, ali vrlo ozbiljna. Ventilacija je izvanredna, dobro postavljeni izduvni otvori su tu baš gde treba, i za zimu i za leto, a ja kao vozač, tu je kažem u Peugeotu sedim kao da sam 30 godina mlađi. Mali upravljač, digitalizovana instrument tabla koja je onako kao iz nekog aviona da ispala i odlična preglednost, što se mene tiče, i na instrument tablu i na put napred. Čak imam i dobru preglednost sa strane, preglednost prema nazad nije loša za ovu kategoriju vozila u kojoj se Peugeot 308 nalazi i ona je dobra. Sad ovi malo niži, ali oni se bune da nešto ne mogu da vide, da im upravljač smeta, da ili ne znaju se namesti ili šta da vam ja kažem, što niste više jeli kad ste bili mali pa da ste narasli i onda ne bi imali problema, već bi lepo videli instrument tablu, videli sve ovo ispred sebe i mogli da se vozite. Tu još nisam rekao da je digitalizovan instrument tabla višenamenska, može da se prilagodi sa nekoliko ekrana u zavisnosti od toga šta želi vozač. Sedišta su, da kažem, na granici širine i onako komfora za čovjeka od 100 plus kilograma, ali za razliku od mnogih nemačkih proizvođača, ja ovde sedim još uvijek udobno, imam dovoljno prostora i ono što je jako važno, ovi bočni nasloni za sedišta su izuzetno dobro formulisani i lepo drže vozača u sedištu. Tu su u ovom paketu opreme i lumbalna podrška i električno podešavanje sedišta napred-nazad i po visini, tako da zaista onaj ko se u Peugeotu 308 ne namesti kako treba, onda sa njim nešto nije u redu, a ne sa automobilom. Sad kad se vozač i suvozač ovako razbaškare na prednjim sedištima, nazad nema baš, moram priznati, Bog zna koliko prostora, ali to što sada ima prostora dovoljno je za smeštaj mlađe neke osobe. Ako želimo da se vozimo naš 4 odraslih, morat ćemo da napravimo jedan kompromis, da se fino svi povučemo prema napred i onda će biti dovoljno prostora na zadnje klupe, ali ono što je jako bitno, zadnja klupa ima dovoljno visine, tako da i ljudi od 190 mogu da sednu nazad bez problema. A tu nam je u celoj ovoj priči jako velik prtljažnik od preko 400 litara, 412 litara zapremine. I tu nam je odgovor zašto na zadnjoj klupi ima nešto malo manje mesta, jer jednostavno prtljažnik je to preuzeo. Jer jednostavno u automobilu dugačkom 4,36 metara sa 2,7 metara međuosojinskog rastojanja ne možemo očekivati da imamo velik prtljažnik i puno prostora na zadnjem sedištu i puno prostora na prednjim sedištima. Negde je napravljen kompromis, tako da zadnja klupa je kompromisna što se tiče prostora za noge, inače udobnost i komfor za same putnike izvan reda. Ono što mi se dalje jako dopada, to je tišina. Izuzetno dobro izolovan, ne čuju se ni udarci sa puta, ne čuju se ni šum vetra i zaista se u Peugeotu 308 osjećam kao da se nalazim u jednom malom premium modelu koji je, tu je sad ona caka oko koje ćemo da diskutujemo, koji je opremljen 1,2 litarskim benzinskim, blago hibridiziranim, blago elektrificiranim motorom sa 3 cilindra koji raspolaže sa 136 konjskih snaga i razvija 233 Nm obrtnog momenta. Karoserija je teška oko 1400 kg, to je vrlo bitan parametar koji je bitan za dalju analizu performansi ovog samog motora i da li on odgovara ovoj karoseriji. Ono što u poslednje vreme sam apsolutno shvatio, a to je da električna pomoć od nekih 28 konjskih snaga koliko dobijamo kroz elektromotor mnogo više vredi od jednog cilindra. Verujte mi, tih 28 konjskih snaga u električnom motoru razvijaju obratni moment odmah, to je pod jedan. Dakle, automobil je mnogo startniji prilikom kretanja sa mesta i prilikom preticanja nego da imamo četvorocilindarski klasičan benzinski agregat i pa čak ne bude 1,6 litara zapremine. Ovdje dobijamo jednu izuzetnu efikasnost u objektivnoj vožnji koja se na kraju krajeva oslikava i u rezultatu od 9 sekundi koliko je potrebno do 100 km na sat. Maksimalna brzina je tu negde oko 210 km na sat, ali u doba današnjih kazni i opšte represije države nad svima nama, to je mnogo manje i bitno od samog ubrzanja i onog međuubrzanja i onog osjećaja koji vozač ima kada treba da pretegne neko vozilo ispred sebe, kao recimo, evo ja sada, sve to ide bez obzira na veliki uspon. Osetili ste kako sam razvio brzinu, ali osjećate još jedno, leži u krivini kao pegla. Izuzetno je dobro napravljen odnos između amortizacije, dakle između udobnosti automobila, vrlo je udoban, ali i činjenice da izvanredno prati krivinu, da dobro drži u krivini, zahvaljujući ovom malom volanu, ali dobrom vešanju pruža pravo pravcato zadovoljstvo u vožnji
I ono što je najvažnije, imam jako dobru povratnu informaciju na upravljaču šta se dešava, a upravo taj mali upravljač mi dodaje još onako više adrenalina i energije da mogu da baš onako punim srcem uživam u vožnji, što je danas, morate priznati, potpuna retkost, pogotovo ako sve to poredimo sa onom, ajde da kažem, kineskom konfekcijom koja je zapljusnula ove naše evropske obale. Za trenutak, hteo, ne hteo, moram da se vratim na elektrifikaciju. Ovaj blagi hibrid raspolaže sa baterijom od 0,9 kWh, dakle nije ona bog zna kako velika, nema ona ne znam kakve potencijale da se automobil kreće samo na električnu energiju. Međutim, vrlo interesantno, Peugeot 308 sa ovim agregatom je jedan od retkih blagih hibrida koji ipak sa mesta prvih onih 2-3 metra krene na električnu energiju, što mi signalizira da upravo taj električni motor je startovao pre klasičnog benzinskog agregata, da je preuzeo najveći deo zadatka pokretanje mase sa nultne tačke, je tako? I onda u tom momentu kada se priključio benzinski agregat, trocilindarski, napominjem, on je već dobio mnogo lakši zadatak, a to je da se priključi u pokretanje automobila koji se već kreće. A znate šta to znači u praksi? Osim što smo brži na semaforu, niža potrošnja goriva u gradskoj eksploataciji. Zato smo kod Peugeota 308, zahvaljujući tome, ali i činjenici da ima izuzetno dobru aerodinamičnost, 0,28 je koeficijent, došli do prosečnih 6 litara potrošenog benzina na 100 km. U gradu troši otprilike toliko, na otvorenom putu, kad se vozimo 80-90, ta potrošnja je bliže 5 litara nego 6 litara na 100 pređenih kilometara. Ono gde je malo rastrošniji u potrošnji, to je pri brzinama od 130 km na autoputu. Tu već baterija i njegov hibridni sistem gubi efikasnost i onda se sve oslanja na ova 3 cilindra i tu nam se već diže potrošnja na 7,5 litara goriva na 100 pređenih kilometara, ali ono što je jako, jako bitno reći, motor je i dalje tih, i dalje se na 130 km na sat vozimo izuzetno udobno i bez onih šumova koji nas opterećuju i koji dolaze iz motornog prostora. Kombinacija blagog hibrida, motora, 3 cilindra, ovde je povezana sa šestostepenim automatskim menjačem koji je izuzetno dobro usklađen sa svim ovim tehničkim stvarima o kojima sam pričao, tako da za ove dobre performanse i nisku potrošnju, osim elektromotora, dobar automatski menjač itekako kumuje. I šta da vam kažem, ljudi moji, ovako što kaže Peugeot smo već nekako zaboravili, sišao nam je sa mape interesovanja, potpuno neopravdano, jer ovo je ipak automobil koji po svemu što ste sada čuli od mene, održava onu vatru evropskog, džentlmenskog, gospodskog automobila, koji nudi, pa mogu slobodno da kažem, i tehniku novog vremena i sve to spojeno u jednu vrlo, vrlo dopadljivu kombinaciju. Naravno, sve ovo što sam pričao, dobro i pozitivno, ne može da dođe i po niskoj ceni. Na tržištu Peugeot 308 u baznoj verziji startuje sa nekih 25 do 27 hiljada eura, a ovaj ovakav kakav smo mi danas vozili se kreće negde u cenovnom rasponu između 32 i 35 hiljada eura, što je u poređenju sa, opet da ne kažem kime, mnogo, ali u poređenju sa onim, pa koliko koštam ja, ljudi moji, i moje zadovoljstvo, tih 5 ili 6 hiljada eura koje ćete platiti više za Peugeot nego za neki kineski automobil, verujte mi, vredi. I nekako osjećam da mi on dolazi kao melem na moju automobilsku ranu ovog novog doba koje gazi sve pred sobom. To je bilo to. Iskreno rečeno, ne bih ništa dodavao, ništa oduzimao. Ako želite automobil za svoju dušu, Peugeot 308 je pravi izbor. Želi!